kad počne kiša da pada. Kad počne kiša da pada, šta radi deca? Šta radi stari? Gde to sa polja nestanu stada, a s krova dimničari? Šta radi šetači u parku, kad kiša se sliva niz pruće? Ribari, da li tada barku okrenu u pravcu kući? Kad počne kiša da pada i po asfaltu da zvoni, šta radi mačka koja baš tada uveliko miša goni? Čeka li pile pod strehom kupca kad kiša se na dvorište sruši? Da li plače žena kraj konopca gde prostrla je veš da suši? Kad počne kiša da pada, svi trče, krov ili streha. Samo se ribe baš tada zagrcnu pod vodom od smeha.